Leko, toliko mi drago što nisam išao napoše se kupat, leki kurac. I kad bi se krenuo topit, ja bi se vato za vodu. Tu ćemo ih zamijeniti. Na toj strani, ali to sam mi kupio malo ekstra. Okej. Dobro je, Mihael! Ne, ovdje, ti imaš neki problem s disanjem, Mihael. Leti Ti ozbiljno. imaš osmu, Mihal, koji kur... God forbid. Ako se sad nisam uslugaći, nikad neću frajeru. God damn, da pojedem. Kuler ima 3 Nokia na telefonu. I'm going all the fuck in. Nemojte ga zvat, popizdio je zadnji put. Boli me kurac. Frajer, da ti ja krenem, brat, razloga da se ubijem, mi bi to pričali do sutra. Polizam je muda agresivno. Zamisli da sam transformer i provodim se ujutro i padne mi kurac s kreveta. Neću komentirat.